Od juče, od kada se pojavila informacija, različiti navodi, između ostalog i dnevne novine, idu od toga da je prisluškivano osoblje diplomatsko Srbije u Makedoniji, do toga da su zastrašivani, da je posredi zapravo postupanje buduće Makedonije oko zahteva Kosova za članstvo u UNESCO. Neki čak navode i da je posredi NATO, ruski upliv i američki. Šta nam danas možete više detalja otkriti? Ja ću nešto da kažem više, ne mogu o svemu da govorim iz razumljivih razloga, ali ću pre svega želim da kažem dve osnovne činjenice i dve važne stvari za naše građane i za građane Makedonije. Dakle, prvo, nema nikakvog razloga za bilo kakvu paniku i veliku brigu i ljudi mogu da budu mirni. Niko nikakve niti sukobe želi, niti će ih biti, ali mi moramo da štitimo i da čuvamo našu državu. Mi moramo da štitimo i da čuvamo i obraz Srbije i to je naš posao i to je naša ustavna obaveza. Doći ćemo posle o čemu se radi. Druga važna stvar je da su Srbi i Makedonci dva veoma bliska i prijateljska naroda, nevezano za to kakve su im trenutni organi vlasti ili kakvo je njihovo raspoloženje jednih prema drugima i uveren sam da će to imati u vidu i rukovodstvo Makedonije kao i rukovodstvo Srbije u daljim razgovorima i u pogledu na budućnost, jer teško je pronaći bliže narode od Srba i Makedonaca. Tako da po tom pitanju mislim da će se stvari svakako kretati u boljem smeru, jer bolje je kada određene teme otvorite, onda će biti više fokusa, više pažnje, nego kada se nešto prikriva i kada zatvarate stvari o kojima ne bi trebalo uvek i u svemu da se ćuti. Želim da podsjetim građane Srbije, pošto u našoj zemlji, inače šta god da uradite, ne govorim samo o političkim protivnicima, već i mnogim drugima, uvek ste na meti kritike. Kad govorite o Kosovu, ako želite da priznate nezavisnost Kosova, izdajnik ste. Ako želite da ne priznate ništa na Kosovu, onda ste ludački ratni huškač. A ako želite da razgovarate, onda ste i jedno i drugo. Dakle, oko Makedonije podsjetit ću vas. Republika Makedonija priznala nezavisno Kosovo. Reakcija onih koji su bili veliki eksperti i stručnjaci u našoj zemlji je bila ta da su proterali makedonskog ambasadora. Naravno, ništa nismo uradili i nikakav rezultat nismo postigli. Rad dalje tih stručnjaka je bio takav da su nam uhapsili našeg vladiku Srpske pravoslavne crkve, držali ga u pritvoru i zatvoru godinama, a ne danima ili satima. Opet ništa nismo uradili, jer to su rezultati ekspertske politike, kako su nas učili, kako su nam govorili ovde u Srbiji. Podsjetit ću građane Srbije da pre samo nekoliko meseci, kada je dolazilo do promene vlasti, posle višemesečnih protesta koje su podsticale i pojedine zapadne zemlje i pojedine zapadne službe i posle izbora koji su bili demokratski, dakle, je došlo do promene vlasti i imali smo one događaje u Sobranju gde se okupljali, u to vreme teško je reći da li opozicioni ili vladajući, simpatizeri vladajuće stranke partije gospodina Gruevskog, i tada je u Sobranju se pojavio, iako ni na koji način drugi nije učestvovao, osim što je tu bio prisutan, i pripadnik Bezbednosno-informativne agencije koji je inače detaširan u Skoplju, dakle radio u Skoplju, posao mu je bio da bude u Skoplju, i tada je krenula velika hajka protiv njega. Govorili su da je gospodin Živaljević, tako se zove predstavnik Bezbednosno-informativne agencije, čovek koji je u stvari odgovoran za to što se dešavalo u Sobranju, jer je zajedno to radio sa ruskim službama, pošto im je bilo mnogo da kažu da su to Rusi baš toliko pažnju posvetili jednoj Makedoniji, onda su morali nekako da uvuku nekog drugog. Pošto je teško da uvučete Bugare, Grke i Albance, bilo sa Kosova i iz Albanije, ajde da vučemo one koji nemaju nikakve teritorijalne pretenzije prema Makedoniji, one koji nikad ništa protiv Makedonije nisu uradili, pa da to bude Srbija. I naravno za to da dobijemo pohvale iz određenih i vojnih saveza i drugih sestrinskih agencija i tako dalje. Ja sad želim da otkrijem građanima ono što je stvarna istina. A videli ste da smo ćutali po tom pitanju. Taj čovjek, taj gospodin Živaljević, pa nije on otišao tamo sam, od sebe. Nije on pitao ni mene, niti bilo koga drugog u našoj zemlji. Iako nama mora da polaže račune. On je pitao najviše predstavnike izvršne vlasti Makedonije. Najviše predstavnike izvršne vlasti Makedonije direktno pitao i rekao im, ja želim da budem tamo, da li imate nešto protiv, dozvoljavate li? I oni su bili u potpunosti upoznati sa njegovim prisustvom tamo. Šta se onda promenilo? Zašto je na kraju? Pa ništa se nije promenilo.
samo je to iskorišćeno da bi se vodila kampanja protiv Srbije i da bi se Srbija uvezala u određene priče koje imaju veze sa igrama velikih sila, iako nikakve veze sa svim tim pričama nemamo. Zatim su došli kod mene na razgovoru u Brdo kod Kranja i zamolili, mnogo bi nam značilo ako biste mogli da povučete gospodina Živaljevića. Bio sam u prvom trenutku protiv, onda sam rekao, tvoj posao je da čuvaš stabilnost, mir po svaku cenu, pusti. Objasnit ćemo gospodinu Živaljeviću ovde da je važno, povuci ga. Mi smo ga povukli pre nekoliko meseci. I ćutimo sve vreme, ako ste primetili. Za to vreme se iživljavaju dole na nama, Srbija je povukla, znači krivi su, nešto su krili tamo, ko zna šta su radili i šta sve. Dobro, povukli smo čoveka. Kako smo povukli čoveka, to se nastavlja u još većem intenzitetu prema svim ostalim pripadnicima našeg DKP-a, pa ni to nije problem. Nije problem ni ako slušate, primetili ste, vrlo je precizan bio gospodin Dimitrov, on kaže, vlada nije naredila i nije nameravala. Ne znam ko je. Šta to znači? Pa to znači kako to razumete? Pa ja razumem onako kako i on razumeo. Znamo svi. Mi znamo, naša kontraobaveštajna služba je snažna, mi znamo šta su sve radili. Rađeno je to na mnogo višem nivou, što se ne radi prijateljima. Ali to su radili i neki drugi u regionu gde smo ih mi interno upozorili da to više ne rade. Ovde je problem u tome što pokušava da se stvori jedna politička priča u kojoj bi Srbija bila uvučena, za koju neću da dozvolim da bude uvučena. Sad vi pričate šta god hoćete posle ovoga. Sad su svi u svetu upozoreni kakve se igre igraju. Mi ćemo za koji dan da vratimo naše osoblje, od septembra će se vrate, nastavit ćemo sve, mi nikakvih problema nemamo u odnosima, svima od njih ništa ne tražimo. Ništa ne tražimo. A šta mislite kako sam ja znao da će da promene svoj stav po pitanju UNESCO? Sad dolazimo na politički teren, što nije razlog bio za ovo. Već upravo to pravljenje nečeg većeg od informacija koje bi skupljali, ne bi li se Srbiji naškodilo i ne bi li se pronašao krivac ili jedina crna tačka na Balkanu koja otprilike oni sa Rusima prave velike zavere ili ne znam šta. A šta kad ne pravimo ništa od toga. Izvinjam se, kada šef diplomatije poruči Skoplju, znamo šta ste se dogovarali i šta ste se dogovorili. Šta to znači? Tačno im je rekao. To znači da oni dobro znaju šta sve znamo. Gospodin Dačić je dobro obavio svoj posao. Njegov posao nije da vi njega volite ovde ili da ga ne volite. Njegov posao je da uradi ono što je od interesa za Republiku Srbiju. I on je to dobro učinio. Što se tiče onih koji svaku odluku Vlade Srbije, ja sam ovu odluku Vlade Srbije podržao. Rekao sam da ću svaku tešku odluku Vlade Srbije da podržim kad god mislim da su u pravu. I da budem i kriv za to ako treba zajedno sa njima. Jeste to isto mi govorili ovde u ovom istom studiju kad je bio slučaj sa Francuskom, je li tako bilo? A šta je trebalo da uradim? Je li tako bilo, Bojan? Baš tako, nego vam teško da potvrdite. I šta se desilo? Pa nije se desilo ništa. Ali smo bar obraz sačuvali, pa nismo morali da kažemo super je što nam niste izručili Haradinaja, što ne poštujete naš pravni poredak, a poštujete neke tuđe pravne poretke. Ovo je bio način da im kažemo znamo sve šta činite, molimo vas nemojte. Mi ništa na vama loše ne želimo. Želimo vam sve najbolje. Iako ste vi priznali Kosovo, iako ste vi ti koji ćete da glasate za prijem Kosova u UNESCO, jer je to jasna odluka makedonske vlade, iako se na vašoj televiziji pravili blesavi da to ne znaju i da to ne razumeju iz promene stava. I danas demantuju da ne žele vodeću ulogu u odlučivanju o članstvu. Danas kažu da ne žele vodeću ulogu, ali vam ne kažu da neće da glasaju za Kosovo u UNESCO. Ja vam kažem, glasat će za Kosovo u UNESCO. I pre 3 meseca je obmanjivana javnost u Srbiji. Hoće li biti i predlagači? Pa da li će biti predlagači ili neće, to ćemo da ostavimo po strani jer je to malo teška pozicija za njih. Ali vam samo kažem kako će da bude. Dakle, da li će naši odnosi da budu između naših država na najvišem nivou? Pa teško. Ali će biti pristojni. Naš je posao da razgovaramo. I sutra ću da uđem otvoreno, na pristojan način, da razgovaram sa gospodinom Zajevom i da pokušamo da gledamo šta je ono o čemu možemo da razgovaramo, kod čega možemo se dogovoriti. Najvažnija je ekonomija. Zato sam ja uvijek insistirao na ekonomskoj zoni, na ekonomskoj regiji. Hajde da pričamo, da prodajemo jedni drugima sve što možemo, da radimo zajedno posao, da zarađujemo to, da vi nas volite, a da glasate uvijek protiv nas, samo o tome nemojte nam pričate. Mi protiv vas ništa nismo uradili, priznali smo vas pod vašim ustavnim imenom, suprotno volji zemalja Evropske unije. Suprotno volji zemalja Evropske unije. To pokazuje koliko je prijateljstvo Srbije prema Makedoniji. I zašto su Srbi najpopularniji narod u Makedoniji? Zato što svi znaju da jedino mi nemamo nikakvih pretenzija prema Makedoniji. Ali zato nemojte da mislite da možete da ponižavate Srbiju. To je ono što nećemo da dozvolimo. Dakle, ljudi ne treba da brinu. Imaće mir, imaće stabilnost. Govorite stalno o nekakvim krizama. Pa čekajte ljudi.
Pa niko se ovde ne voli, ovde svi imaju svoje interese. Hrvatska je 2 puta uvodila sankcije protiv nas, uvek smo reagovali tiho, odlučno i uvek izlazili kao pobednici, je li tako? U Bosnu i Hercegovinu nikada ni jednu lošu poruku nismo uputili, iako je bilo različitih poruka, čak i fizičkih napada na najviše državne predstavnike, uvek smo čuvali mir i stabilnost. Prema Crnoj Gori takođe. Sa Mađarima imamo najbolje odnose u našoj istoriji. Sa Rumunijom imamo odlične odnose. Sa Bugarima takođe. Pa šta još treba? Sa Albancima se trudimo da izgradimo što je moguće bolje odnose. Nekako na put tim dobrim odnosima sa Albancima na Kosovu i Metohiji najnovije što se isprečilo jeste izjava Edite Tahiri koja kaže nema pomirenja bez izvinjenja Srbije za rat, za genocid i tako dalje. Pa ja stvarno ne mogu da komentarišem to što govori Edita Tahiri. Ja bih rekao nešto drugo što je mnogo važnije. Prosto izgubi svaki smisao ako uđete u neku vrstu komentarisanja njenih izjava. Ja sam to jedanput sam joj rekao u Briselu na pregovorima, ajde izađe napolje sad, i morala da izađe napolje, jer nisam hteo da nastavim razgovore, prosto ponekad nema smisla da slušate i da odgovorate, tako da bolje da ćutim i da ništa ne kažem. Dakle, ja mislim da je za našu zemlju i za nas je lekovito i veoma važno da razgovaramo o Kosovu i Metohiji. To ljudi u Srbiji, danas sam video velike evropejce od svih ovih velikih eksperata i stručnjaka Pajtića, Jeremića, Jankovića, sa svih toplih mora ovoga sveta, dok neko ovde radi po 20 sati da se bori za svoju zemlju, sa svih toplih mora i njihovog brčkanja me obaveštavaju da ja konačno moram da učinim nešto što sam nekome obećao zbog čega su me doveli na vlast. Ti ljudi ništa ne razumeju. Razlika između mene i njih nije samo u poverenju naroda, već i u tome što ja danas više ne radim ni za kakve izbore. Mene nikakvi izbori više ne interesuju. Na svim izborima sam pobedio najubedljivije moguće, što se neće ponoviti i što se nije dogodilo u savremenoj srpskoj istoriji. I parlamentarnim više puta i predsjedničkim. Ja sad radim za političko nasleđe. Borim se za budućnost ove zemlje i zato hoću da razgovaramo i da rešimo problem koji je nerešen i koji mnogima izgleda kao nerešiv. A oni polaze iz svog ugla, svi zajedno ili dobar deo jedan javnosti, aha, moraš da ispuniš nešto. Šta da je? Ko je meni naredio? Kako mi je to naredio? Kome sam to šta bilo kad bilo gde rekao? Na bilo koji način. Ja svuda imam istu politiku, pa vi često pratite naše aktivnosti, pa znate da na svakom mestu isto kažem. I u Moskvi, i u Vašingtonu, i u Briselu. Ali za razliku od njih, neću da se krijem ispod stola, već hoću da rešavamo probleme. Hoću da imamo mir za našu decu. Hoću da im obezbedimo budućnost. Da mi ne izlazite sa pričama u kojima, pa danas sam čuo, zatvorite Makedoniju, zatvorite granicu prema Makedoniji. To govore ovi drugi, ovi stručnjaci, Dveri, ovi njihovi novi partneri i tako dalje. Ej, a nema nigde one sredine da budemo samo normalni, da štitimo svoje interese, da ne budemo ekstremisti i tako dalje. Takva Srbija jedina može da pobeđuje. Da budemo odgovorni, da budemo pristojni, da budemo normalni. Što se Kosova tiče, imamo 1% šanse da taj problem rešimo. Ali se vredi boriti ukoliko imamo i 1% šanse. A ako neko misli da ne treba da se borimo i da to treba da ostane kiparski model, odnosno da taj konflikt traje narednih 100 ili 200 godina, onda ću vam reći da vi ne brinete o svojoj deci, o budućnosti naše dece i o budućnosti ove zemlje. Ja mislim da je to jedno od ključnih pitanja i zato sam zahvalan svim ljudima koji u toj raspravi učestvuju. Kao što vidite, nikada nisam, iako je to dijalog, nije o kome loše govorio ko u dijalogu učestvuje, čak sam čuo nekoliko pametnih konstatacija i od gospodina Mićunovića i od nekih drugih ljudi i spreman sam da o tome u jednom i širem, ali i užem formatu uvek razgovaramo. Da pređemo i na jednu temu koja je juče pokrenuta. Tahiri, to nije važno nikome. Važan je rast BDP-a. Juče ste i vi i premijerka govorili o procenama 2,5, 2,6. Ona je najavila kratkoročne mere, paket kratkoročnih mera koji bi mogli da poprave situaciju i vi ste pominjali neke opcije koje bi mogle Vidite, Bojana, mi danas govorimo o popravljanju situacije kako ćemo iz značajnog plusa da odemo u još veći plus. A ne pričamo o tome kako ćemo iz minusa od minus 3,1 da dođemo do minusa od minus 2. Dakle, to govori o dobrom stanju kod nas. Ne zaboravite da je naš rast bruto domaćeg proizvoda zasnovan na izvozu i investicijama. U regionu imamo najveći izvoz, govorimo o Zapadnom Balkanu, o toj šestorki, kako to oni nazivaju. Dakle, ubedljivo najveći izvoz, ubedljivo najveću pokrivenost uvoza izvozom. Imamo najveći broj i u novcu
najveće strane investicije, direktne investicije u celini. Imamo najbolje stanje u budžetu. Oni imaju mnogo više doznaka iz inostranstva gde obnavljaju kuće, dakle i u Bosni i Hercegovini i u Prištini i u nekim drugim delovima Zapadnog Balkana, ali postoji neki drugi razlozi. Imali smo užasnu hidrološku situaciju, te zbog EPS-a nije bilo moguće ostvariti rast, već smo imali značajan, ogroman pad u januaru, februaru i martu. Onda smo počeli to da podižemo i sad će to ići sve na bolje i na više. Imali smo problema, kao što vidite, sa sušom i ogromne gubitke na kukuruzu, na soji, na suncokretu čak, dakle, ako hoćete i na voću, ono što je grad uspeo da uništi od maline do breskve i nektarina, dakle, ali sve ćemo to da nadoknadimo jer industrija ide sve bolje. Industrija je ta koja podiže srpsku privredu, što je uvek bio slučaj. Radit će država na tome, vlada ima moju punu podršku. Danas sam imao, mislim, 21 sastanak, od toga sam 8 sastanaka imao sa predstavnicima različitih kompanija i predstavnicima različitih zemalja oko dovođenja drugih kompanija, jer oni žele uvek da razgovaraju i sa predsednikom. Uputio ih na vladu, uputio ih na Razvojnu agenciju Srbije. Moram večeras dobru vest da kažem za Kraljevo. Stiže najmanje jedna, a verovatno i 2 fabrike u najkraćem mogućem roku i to velike fabrike stižu u Kraljevo. Znate koliko puta sam se borio i govorio o Kraljevu da smo imali problema i zbog zemljotresa i poplava, da tamo nemačke kompanije nisu želele, a jedna od kompanija koja će doći biće iz jedne od 2 najrazvijenije evropske zemlje. Tako da to su dobre vesti za Kraljevčane večeras. Ljudi da ne brinu za to, osetit će boljitak, kao što sam rekao pre kraja godine, vlada sad radi na tome, Ana će da ima sastanak sa socijalno-ekonomskim savetom, znamo otprilike okvire, poslodavci, moramo naravno da razgovaramo sa poslodavcima, poslodavci su protiv povećanja minimalne zarade, ali ja mislim da će se postići dogovor koji je razuman, da ljudi koji najteže žive moći će bolje da žive, da će istovremeno moći da žive bolje i svi ljudi u javnom sektoru jer sledi značajno povećanje plata. Verujem da će i penzioneri biti zadovoljniji, tako da polako zasnivaćemo taj rast i na potrošnji. Sledeće godine će i na uvećanoj potrošnji, to je ta treća noga od te stolice, postojati. Do sada nismo rast zasnivali na potrošnji za razliku od drugih i polako ćemo da preuzimamo primat, približit ćemo se najpred Crnoj Gori, a verujem u narednom periodu preteći u narednih godinu i po dana preteći i Crnu Goru po prosečnim primanjima.